Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su njene snage uništile ukrajinsku jedinicu koja je koristila američke haubice tipa Howitzer M777. Kako je saopštila agencija RIA Novosti, Ukrajina je prošle nedelje na liniji fronta postavila najveći deo od 90 poslatih američkih haubica Howitzera M777, što je saopštila ranije američka ambasada u Kijevu. Reuters je tada izvestio da je M777 deo velike pošiljke haubica od SAD sa namerom da se pomogne Ukrajini da se odbrani od ruskog napada i deo je najnovije američke pomoći vredne 800 miliona dolara namenjene ukrajinskoj vojsci.